Ima veze, brate. Iza sebe, tako ne znam. Ja ti kažem kakav utisak ostavljaš, brate, kako te ljudi gledaju. I ti znaš da je tako. A to je mog izgleda, to nema veze. Filipe. Ja sam i njoj rekao i stojim iza toga da je ljudi gledaju samo na osnovu fizičkog izgleda. To i ona zna, nego Miki, molim te. Nego ona to neće da prizna. Da, inače sam imala tri duge veze, da kažem, ajde, računajući i našu vezu. Ima veze, brate. Iza sebe, tako ne znam. Ja ti kažem kakav utisak ostavljaš, brate, kako te ljudi gledaju. I ti znaš da je tako. A to je zbog mog izgleda, to nema veze uopšte s tim da sam. Iz milion primera i sama znaš, brate, a za to da je priglupa i za toga stojim, za neke situacije koje sam se ja uverio, kada veruje svima, kada veruje da će Bane... To znači da sam naivna, ne da sam priglupa. I priglupa, brate, da neko kaže da će preskoči ogradu zato što je zna tri dana, ako se ona pomeri sa mnom, meni je to ne priglupo, brate, nego nije čak ni naivno. To je prvi primer, to je prvi primer. Imaš milion primera, tako da neću uopšte ulazim u dalju raspravu i ne mogu da verujem kako sam...